Pa znate šta sad ću da vam kažem? U našoj zemlji obično je priča treba da imaš čoveka, to kako vi Piroćanci kažemo. Da. Sad, deko, ja sad čujem raznorazne komentare, da kao nismo imali čoveka koji bi u Beogradu, nemam pojma, izdejstvovao poslanik ili ne znam već kog i tako dalje. Ja mislim da stvorimo jedno društvo gde ti neće ti trebati čovek, ne, ni za doktora, ni za neku instituciju. Nego istina i pravda. I institucije treba da funkcionišu. Institucije treba da funkcionišu. E sad, na vašem primjeru, recimo, ajde sad da napravim jednu digresiju, kad smo došli, znači, povjerenik za informacije kaže, jeste, treba da se objavi, ali ne možemo da izvršimo tu kaznu. Isto, ne znam, sad je skoro bilo identičan slučaj gde je povjerenik za informacije naložio javnom preduzeću nešto da objavi, da. Ono nije i onda povjerenik kaže, ne mogu da ga izvršim. E sad, ako mi treba da pređemo na jedno društvo gde za sve ti treba čovek, pa sad nismo imali čoveka u Beogradu, ne znam da kaže, pa valjda ti ljudi u ministarstvu znaju, ne treba neko dođe da im kaže o čemu se radi. Za ljude, profesionalce, dovoljno su bila dva dopisa tužilaštva i višeg suda. Slao je, ajde da ih pomenem, Zoran Manić kaže da je slao. Jeste. Da, Beogradu. Da. Sonja Nešić jeste. Mi je rekao da je slala Mišu. Ona je vrlo bila energična, zato što tužilaštvo sprovodi te istražne radnje i oni su, da kažem, više pogođeni time i ona je, da kažem, možda na neki način bila i malo agilnija, ali opet kažem, to su stvari koje su vrlo proste za razumevanje za ljude koji se time bave.